Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste u prošloj epizodi. Šta misliš, što bi ja se trebala ti uraditi? Gde si prvo? To je prvo pitanje. Gde i sa kime? Pa nisam ni sa kim. Ajde, ostavimo sve. Bacimo iza nas, pa možemo da nastavimo dalje. Pa možemo dalje, ja ću upravo u lasu. Tvoj dolazak znači još dolaza dvoje, troje ljudi. Očekujem već od koliko od sutra, ne mora danas. Biće. Eto. I što bi kad bi više ljudi bilo, ali ne može četiri čovjeka u lasu. Kako, brat? Pa rok 31 dan sa četiri čovjeka. Pa kako, brat? Ja sam planirao, pa što smo uvoliku bloka doterali. Voja ubrzo postaje jako nezahvalan i nezadovoljan. Jedna da se uvijek. Ovo je isto onako koji bilo je. Ovo je čvrsto, visoko, konforno. Da. Jako i osnovno urađeno. A što ste nezadovoljni s ovim, šta? A? Naravno da jesam. A nezadovoljan si? A, pa dobro. Mogu ljudi da radi brže no što radi? Jasno mi, ali mi ne možemo završiti kuću onda, brate. Jasno mi je, pa slušaj, sad ti ja kažem kakva dinamika mora da bude da bi mogla se završi ovo. Sve vreme ona meni kaže, Voja građevinac, imaće bar dva, tri druga, dva, tri druga. Nema. Nema, čovjek nema. Samo radim, nemaj. Jelena je rešila da svede račune sa Vojom vrlo oštro. Zato što ovo moramo stvarno, evo, da zabeležimo kamerama, čime si nezadovoljna. Što je bilo po planu da se vrati, znači i druga etaža, međutim, rekli se da ne možemo da... Ti si nezadovoljan, kršiš pravila i vređaš. Dobro, čekaj. Pa ne, neću da čekam, pa neću da čekam, bre, brate mili, bre, neću da čekam. Čekaj. Ljudi misle da mi nalazimo porodice preko veze. Evo vam porodice preko veze. Em se mi mučimo, jurimo materijal, em organizujemo sve, em jurimo sad i pare za radnike. E, ti shvataš da je zbog toga problem veliki? Shvatam. Nemoj posle da bude neko kriv. Uz svu muku koju imaju, i odnos Žarka i Jele nije baš najbolji. Kažem da si ti zaboravio ko je danas datum. I da imamo situaciju kao prošle godine. Kako misliš? Pa sa mojim festivalom. Kakav festival? Moj festival u Aleksandrovcu, Bucini dan. Pozorišni festival. Idi i šta, uživaj, lepo se provedi, lepo se naglumi, pozdravi daske koje život znače i tako dalje. Idi, ajde. Stavis. Moguće mi ne daš da ponesem. A nemaš potrebe, idi sa... Jel da ide? Idi, da. E, ide. Idi, majke. Bolje da ideš. Žarko pokušava još jednom da pozove tetku iz Nemačke. Probamo da pozovemo još jednom ovu tetku. Od srca. Slušajte dobro šta ću vam kažem. Mene uopšte ne zanima. Ko? Jeste me razumeli? Ja sam starija žena, bolesna žena, srčani bolesnik, imam i pritisak i šećer. Da se sklonite od tih teških problema. Ja vas molim da me pustite na miru, ja sam starija žena. Ja ne radim nigde, živim na socijalno, bolesna sam, nemojte da mi skoči šećer i pitite pa poslije ko će da odgovara. Znači ja novac nemam nikakav, ja nemam, verujte, časno reći vam dajem, ja nemam dovoljno ni za sebe. Ja imam 65 godine, ja ne volim da lažem i da se bavim sa lažima. Ja vam iskreno kažem od srca. Pa dobro, nemojte da se nervirate, samo se... Verujte mi, najiskrenije, rado bi pomogla. Što ne bi pomogla, to je jeste moja srca, verujte da nemam. Da sam ja u velikom skripcu, ne radim nigde, najiskrenije vam kažem. A koliko penziju imate? 200, 400 eura. 400 eura? Da vidite skoro 30 godina radnog stažu. Da mislite koliko je skala ovde spala. Da vam kažem, Radika, meni samo nije jasno kako se neko javio na nemačkom kad sam zvao. Ja sam bila, verujte mi, kući. Kažem, neko je na nemačkom razgovarao sa mnom. Ko se javio? A ne znam. Svatite, ja jesam dugo ovdje na odmadosti.
Ja jesam radila normalno, ali fizički posao, ovdje to ništa ne priznaju. Ma da, nego... Ja jako malo plaćali, ne plaćaju se dovoljno za rente. Ja to nisam znala, kada je ovdje skala, kada je zakon normal. I tako da, eto, kad sam došla u stavu, mi nadala se ja neki topišan, dobro peži, međutim, od toga nema ništa. A da vam kažem, nismo mi tražili, mi nismo mi teli da vam tražimo mnogo para, samo malo za majstore da preguramo, imamo problem. Ne, verujte da nema, zato mi dala ja, noj kad je se to desilo, ja nisam, nisam joj ni dinara imala da je pošao. Verite, najiskrenije vam kažem. Što bi vas tragao? Ja ne volim da lažem. Pa da, ali nisam ja teo da vam tražim mnogo. Ja sam samo teo 1000 evra da mi date, ako može. Pa da, kreniku, ja sam je, evo da. Verite, kako bi vas tragao? Zašto bi vas tragala? Što bi mi bilo tu koru da vas tražem? Ajde, ne možete više da se zamaravam. Pa dobro, hoćete vi nama da pomognete ili nećete? Ne mogu da vam pomognem, u nikakvom slučaju, dakle ne vam pomognem. Pa sa tvojim parama. Pa da, ali ovdje... Ne mogu da vam pomognem, dakle. A, pa to... Ne mogu sa mama. Pa da... Eto, objasnite, ide vam se. Kažem, ono, najskrede ljudi ne verujete, pa to je vaš problem. Ne, ja vama... Ma ja vama verujem, nego... Vidi, prekinu mi vesu. Vidi, uf. Je čuš ti ovo, bre? Posljednja nada da će tetka finansijski pomoći pala je u vodu. Do sada u serijalu nismo imali ovoliku otuđenost porodice. Sada je sve na ekipi serijala Kuća od srca. I sada se postavlja pitanje da li će se stići rok za izgradnju kuće zbog proširenih radova. Posle nekoliko dana Jelena se vratila sa festivala. E, vratila se moja Jelka, kaka je, vidi lepo ko boginja, bela majica, čista. Malo sam ti nedostajala. Je bilo lepo? Kako mi nisi nedostajala, mučimo muku. Bilo mi je jako lepo. Jeste, ako je. Dobio sam tetku. A jeste, dobio si tetku. Jeste, dobio sam tetku i telefon. Majke mi javila se, govorio na srpskom priče. I na šta mi je rekli? Šta? Da će mi da 1000 eura. A znaš kad? Nikad. Ništa, tetke. Hvala, tetka. Hvala. Gledat će ona ovo, gledat će ona ovo. Nema veze. Dalje? Nema šta dalje, ovako. Ako hoćeš da probamo, završimo u kući i da odustanemo. Ja mislim da treba da nastavim. Pa ja mislim, zvao mi je te dece. Zato što oni ništa nisu krivi, ni malo da. Tako da... Ali, ako nastavljamo, moramo danas da sakupimo što više materijala. Idi ti, udri jednu putanju s tovarišta, uzmi spisak. Ja ću drugu putanju s tovarišta i da kidam. Ajde. Ne, ne vredi. Srećno. Ne vredi, ako odustanemo... Nećemo, guramo. Ajde. Svesni da deca porodice Topalović zaslužuju normalan život i da nisu krivi zbog loših porodičnih odnosa, borba za njih se nastavlja. Sada je u pitanju sposobnost Jelene i Žarka i dosta sreće do nove kuće. E. Ako uspemo da stignemo sve da završimo do kraja, nećemo to moći da uradimo bez... Boje i fasade. Kolor gradnja. Ajde da vidimo da li mogu da nam pomognu. Da li ste vi raspoloženi da nam pomognete sa nekom količinom materijala? Nije to velika kuća, to je objekat. Možda sad ovako sad kako izgleda, možda 70-80 kvadrata. Nema više, znaš. Nikakav problem. Stvarno? Nikakav. To, brate! I meni bi trebalo ona paropropusna folija. Dobro. Jel imate to? Imamo. I koliko bi vam trebalo? Otprilike. Pa otprilike nekih 50 kvadrata. Ima na stanju, da. Jel to vama nije veliki problem? Ne, nije problem. Pa dok je ovakvih ljudi velikog srca, ovaj serijal će da traje pa minimum 10 godina da promenimo Srbiju. Tu smo i za ovaj projekat, a obećavamo i za sljedeći. Dođite. Pa je ovaj sve snimljeno? Naravno. Sve snimljeno? Vidimo te ovdje muškarci? Imam. Pa gde su? Ne vole da se snimaju. Da, ne vole. Muškarci! I jednog muškarca mi zapakujte. Borba za materijal se nastavlja. 24 sata je malo za sve ono što nam treba u toku dana. I Jelena i Žarko biju bitku na svojim frontovima. Za njih je pobjeda gotova kuća od srca.
Sećam se da smo na ovom stovarištu bili, ja mislim, u drugom serijalu, u drugoj sezoni. I ovde nam ništa nisu dali, ali došao je moment da vidimo da li će sad da nam daju. Evo da se podsjetimo, da vidimo baš da li taj čovjek što je radio i prošli put radi i sad. Mi gradimo kuću jednoj porodici koja je jako teškoj situaciji. Da. I zafalilo nam je malo materijala. Konkretno ovog, vidim da vi imate rezane građe i Simporex blok. Mi to moramo da vidimo sa poslodavcem. Aha. Ona koja je vlasnika, on nije tu sada. Pozovete ga telefonom, kažete pa kuću. On je otišao vani, na more je otišao, pa ga ne bi to... Cilj je mnogo veći nego što je, nego što je more i kupanje. Aha. Dobar dan, domaćine. Dobar dan. E, možete vamo da vas pitam nešto? Dobar dan, poštovanje. Kroz serijal Jelena je naučila sve o građevini, a upornost se isplatila i kod nje i kod Žarka. Da nam pomogu. Greko mi je uvek raspolož. Pošto vi nama već izlazili u susret kada smo radili kuću u Beogradu, porodici Bosanac, i to ste nam ozbiljno pomogli. I ja sam se sada vratila kod vas da vas pitam, sada nam treba malo manja pomoć. Mi smo spremni da ovog puta damo sve to što ste vi pomenuli. Pa to nije mala količina. Pa to je neka vrednost koja je vrednost, ali uglavnom mi smo, važno je da smo spremni da to učinimo, da uradimo za porodicu koju je to potrebno. A vama da se zahvali time što ste vi uporni u tom da se to i dobije i ostvari. Pa ovo je da ne veruješ. Ovo je, ej, vidi, nisam očekivao da će da bude ovakav ishod. Dobro, promenila se klima, ljudi su shvatili da nam je zaista potrebna pomoć i ja volim da kažem da je više firmi kao što je Trgo OPEK u Srbiji, Srbija bi bila potpuno drugačija zemlja. Htela sam da pitam, da li biste mogli da nam izađete u susret sa nekim lajsnama za stiropor? Oko 80 do... 80 kvadrata vam treba. Pa, tako, okvirno. Dobro. Mrežica. I dobro, i naravno, logično, treba mi stiropor. Može mi stiropor. Stovarišta pokazuju veliko srce. Njihovo malo za nekoga je životni spas. Gotovo? Gotovo. Divni ste, po drugi put. Hvala puno. I samo da mi kažete na kojem stovarištu taj momak. Mi napišete. On je na Grikomu 1. Grikom 1. Leštane, Saveta Kovačevića 1A. Koliko meni treba odavde do Leštana biciklom? Neka Srbija zna da je Trgo OPEK pomogao naš serijal i da su ovde ljudi velikog srca, tako da kad birate stovarišta i kad gradite, dođite, posetite ove ljude koji zaista imaju veliko srce. Pošto nam stalno pomažete, ne nama, nego ugroženima, socijalno ugroženim, ljudima kome je potrebna pomoć. Najbitnije u ovom serijalu da se ljudi menjaju. Nisu prvo dali u drugoj sezoni, u četvrtoj su dali i zaista veliku količinu građevinskog materijala. Kada bi to pretočio u novac, to je dosta para. Ali ajde, da se sad ne bavimo matematikom. Idemo dalje da pobedimo. Prijatno, sve najbolje. Srbija pokazuje da je zemlja dobrih i humanih ljudi. Zemlja koja se menja, u kojoj život postaje daleko lepši i sigurniji. Hvala Srbijo. Hvala dobri ljudi. Saborci sa terena, što se kaže, nalepnicu. Pomogli, jedan put pomogli, drugi put. Boga mi, nek se zna. Brajo, hvala Brajo još jednom. Pokazao si da si čovjek velikog srca i imaš i dobre saborce u timu. Tako je. Uvijek nas srdačno dočeka i hvala najljepši. Hvala, također vam. Borimo se dalje da izmenimo Srbiju. Da će Bog, radit ćemo zajedno. Sve najbolje. Prijatno. Prijatno. Vidimo se. I došli smo do firme Diplon. To je firma koja ima najširi asortiman opreme za kupatila i keramike. I oni su nam izašli u susret i dali celokupnu opremu za porodicu Topalović. Hvala Diplonu. Jedna ozbiljna firma
koja nam zaista mnogo pomaže u serijalu i ona je prijatelj serijala, razlikuje se od ostalih, mnogo nam je pomogla i zato smo došli da se zahvalimo. Hvala Termodomu što brine o Srbiji i što brine o socijalno ugroženim kategorijama u Srbiji, kojih ima mnogo. Da se zna da nam Termodom pomaže, mada se to već zna jer su oni i sponzori u serijalu i hvala im u tome. Uviš kako lepo. Na nulu. Idemo dalje. Žarko Lazić mi treba. Hvala puno. Gde si, bre? Čekaj, zvoni mi drugi. Jesi obišao sve ove sponzore? Dobro. A stovarišta? Dobro, ajde. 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 Halo. Nas kod naših starih prijatelja u Let's Do It-u, firma koja nas prati od maltene samog početka, firma koja ima velikog srca, a boga mi i dobrog alata, i zahvaljujući njima mi mnogo lakše gradimo kuće jer imamo kompletan alat za sve što nam treba u građevini. Pogledajte. Bukvalno sve na jednom mestu. Robna kuća alata Let's Do It bavi se prodajom ručnog i električnog alata, baštenske opreme, opreme za radionice, šrafovske i HTZ opreme. Uvijek na gradilištu ponešto zapali, a ja ovde odmah to dopunim. Zahvaljujući dobre saradnje sa Let's Do It-om. Batajnički drum 1. Sve za rad u domaćinstvu i na gradilištu. I hvala im što učestvuju u serijalu Kuća srca. Posle uspešnog dana po stovarištima i firmama i posle vraćenog elana i energije za dalje, realnost je ipak malo drugačija. Kako si prošla? Dobro sve. A ti? Super. Pa da. Aj sad ovako, da budemo realni. Materijala ima, nemamo radne snage. Pa da probamo sa ovom radnom snagom da izguramo ovo do kraja. Ovo će biti neverovatno uspešan projekat ako sa ovoliko radne snage uspemo završimo kuću do kraja. Tako da ostalo je malo dana do kraja. Sutra guramo sve ovo ostalo što nismo završili i ako Bog da, da završimo sve. Ako ne, šta uradim, uradim. Ovo je mnogo velika grota, znaš? Jeste, ali da ti kažem, obzirom da se porodica uopšte ne uključuje, niko nije treba pomogne, mi smo daleko odgurali. Imamo još? Nekoliko dana. Nekoliko dana. Završit ćemo. Dobro. Na kraju krajeva, koliko uradimo, uradili smo, ali veliki posao smo uradili. Ali mi žao zbog dece, ali šta da radim, tako i kako. Znaš šta je veliki problem? Veliki problem je što oni zaista ne mogu sami ovo da završi, nikada više. Mi kad odemo, to je to. Ali su imali pomoć sad? Imali su, potpuno. I hvala svim firmama što su uključile u ovaj serijal i što ste pomogle da bar sakupimo sam materijal. Živi bili. Ajmo, Jelo, sutra novi dan. Ajmo kući malo. Opa. Ajmo kući putujući. U ovom danu materijal je počeo da pristiže sa svih strana. Termodom je isporučio obećane gips ploče, a majstori su povezivali gvožđe za gornju etažu. Stiropor je stigao sa stovarišta Trego Pek, a divna i lepo vaspitana deca su nam odmah pomogla oko istovara. Srbijo, nemoj da brineš kada imaš ovakvu decu. I sledećeg dana se nastavilo istim tempom. Nalivali su se serklaži, postavljao se dimnjak firme Aleksić, a već dobro poznati majstori su vredno radili bez odmora i pauze. Rogovi su na potkrovlju brzo postavljeni, obzirom na manjak radne snage. Kuća je konačno dobila svoj oblik.
23. dana krenulo se sa iznošenjem OSB ploča za pokrivanje krova i za nekoliko sati krov je bio pokriven. Crep firme Mladost Leskovac je došao na red i brzo je postavljen. Uđenje novog dana nad Beogradom obećava još jednu građevinsku rundu. Firma Ilgrad, koja se bavi materijalima za završne radove u građevinarstvu, je obećanu količinu materijala isporučila. Diplon je po dogovoru isporučio sve zakupatila, tako da je maltene sav materijal bio tu. Hvala još jednom, materi. Vidimo se. Hvala diplonu. Vidimo se. Ćao. I ove lajsne nosim. Vidimo se. Počeli su završni radovi u kući. Keramika je brzo išla zahvaljujući Jugo enterijeru i tako malo po malo dan je odmicao. Radovi se nastavljaju svakoga dana. Svi su svesni da je ostalo još malo do kraja. Svima je stalo da porodica Topalović dobije gotovu kuću. Ekipa gipsara vredno radi i pošto su dobro organizovani, za kratko vreme su završili donji sprat. Evo, unutra gips polepljen, pločice urađene, kompletno u kupatilu, kuhinja, evo, kompletirana, pada jedna pločica. Još malo. Gips je ovdje kompletiran dole, ostalo je još gore, sad ću brzo pogledati još gore šta nam je ostalo od gipsa da se završi. Napolje majstor gleda fasadu, borimo se da ćemo stići, pokazat će vreme. Za neki dan će biti realnije da ćemo završiti, nećemo, još uvijek ne stavimo. Otkrovlje, ostavit ćeš plafone da se pusti gips, izolacija je tu, se urade pregledni zidovi. To je to, realno. Mislim da će se stići, ali vidit ćemo tu samo kraj lepe prozori. Mošić gradio dobre prozore. Izolacija je dobra, termoblok odličan. Sve u svemu, kako smo se nadali, dobro smo se uvijek. Evo i kiša. Taman kada sve krene kako treba, priroda određuje tempo za dalje. Protiv nje se ne može. Voja kao da je tek sada svestan koliko je pogrešio što je ignorisao serijal od samog starta i što je kritikovao gradnju kuće od srca. Kao da je zaboravio na svoju decu i sada mu je svaki minut dragocen, tako da ga je kiša baš razočarala. Dvojedeksa smo dobili kompletnu fasadu, boje za krećenje i fugaline. I hvala firmi Bojedeks, da je više ovakvih firmi u Srbiji. Srbija je bila potpuno drugačija zemlja. Idemo da istovaramo. Ajde. Počelo je spuštanje mrežice i lepka na fasadi. Sprema se za spuštanje bavalita. Ali pre toga treba naneti podlogu, pa tek onda bavalit. Unutra se radi prva ruka krećenja, a napolju završava spuštanje lepka. Dani prolaze. Kuća još nije gotova. Nema odustajanja. Sada je svima bitno da se što više posla obavi. Svesna da je Voja pogrešio što se kasno uključio i što je kritikovao serijal, Jelena je htela da čuje njegovo mišljenje sada. Voja je svestan koliko je pogrešio i da može, rado bi vratio vreme unazad. Cela ekipa Kuće od srca nikada nije posle uspešne misije u serijalu pamtila loše momente, tako da to ni ovde neće biti slučaj, ako se sve završi kako treba. U novom danu firma Pro Enterijer postavlja sanitarije, a fasada je skoro gotova. Ostalo je još dosta unutrašnjih radova i nedostaju plafoni.
29. dan. Na red su došli podovi. Laminat firme Domis će se postavljati, dok uporedo majstori Interfasta vezuju struju i postavljaju prekidače i utikače i sve spajaju u tablu. Uskoro će svetlo sijati u novoj kući od srca. I čim su nam vezali struju, odmah smo iskoristili da i uveče nastavimo sa radovima, kako bi stigli rok od 31 dana. Ćeš da se promenimo da ja budem dole? Ne, bre. Ne šalje, bre. Pusti, pusti. Ne, pa! Ne! Šta ti je, bre? Mislila sam da držiš i dalje. Daj mi, izvini. Izvini. Si u redu? Jesam. Sve je cool. Vidi, ako ne možeš, kaži. Nemoj na silu, jel'o? Nisam na silu, nego sam samo mislila da ćeš još malo pridržati. Vidiš. Ajde. Nije to baš tako lako. Dobro, ajde. Pazi da ne ogolimo fasadu, samo molim. E, sad ne mogu da pazim i na fasadu, dobro, stvarno izvini. Pa nemoj mi galamiš, ljubite, brat, nemoj da mi galamiš. Šta ti je koji džavo? Šta si nervozna toliko je? Misliš da se meni radi još? Misliš da se njima radi još? Sačekaj. Šta si nervozna? Sačekaj, nije da li se meni radi ili mi se ne radi. Slušam te, ja idem po paket. Nego? Nego dokle, čoveče, znači dokle. Čega? Nedolaženja domaćina. Nemogućnosti da se sve završi na vreme. Naš posao je jeste da pomognemo porodicama. Ja nemam ništa protiv. Nemam ništa protiv, pa zato to i radimo. Ti vidiš da smo mi sami, mislim, moram da te obavestim. Mi smo sami na gradilištu. Znaš ti koliko je sada sati? Pa čoveče, pa meni da neko, da ja toliko nemam, da mi je izgorela kuća. Pa znaš ti, pa ja bi bre u zubima ovo nosila. O noć već je prošla, vreme da se spije. Sudbina serijala je u rukama Jelene i Žarka. Sva odgovornost je prebačena na njih. Teško je pomiriti se sa neuspehom i zato je nervoza prisutna. Tridesetog dana unutra se rade tehnike na jednom delu zida, zahvaljujući firmi Coverti, koju zastupa San Marko iz Beograda. Zbog svih okolnosti koje nosi serijal, umor i iscrpljenost je prateći deo kuće od srca. Zahvaljujući firmi Makel Elektro, rasveta će uskoro biti postavljena. Vredni monteri za kratko vreme su postavili veći deo rasvete. Znajući da oko uređenja dvorišta ništa nisu stigli, Žarko se setio obećanja koje je dao predsednik opštine Palilula, Aleksandar Jovičić. Halo. Halo, Aleksandre, vi ste? Ja sam. Žarko Lazić, Kuća od srca serijala, me se sećate? Gde si, Darko, kako si dobro? Dobro, nije loše. Kako ste vi, šta radite? Evo, nije loše, radimo. Malo vrućina, ali ide nekako. Dobro. Radimo. Dobro. Evo, ja sam ovde na gradilištu, sasvim slučajno, gradimo još jednu kuću u Beogradu na Vračaru ovde. I pala mi je jedna ideja na pamet onda kad smo radili, ako se sećate, kad ste se ekipom onaj crep izbacivali u železniku. Sećate? Da, sećam se, kako ne uvijem. I tad ste vi meni rekli da biste rado uskočili u pomoć kad god bude trebalo, da ste dobro došli i da vam se slobodno javim. I evo sad ovde nam je zapela, baš imamo problem. Nismo još ni kuću završili do kraja, a o dvorištu i bašti i da ne pričam. Pa sam mislio... Znaš kako, nema ništa ni pričaš, dođi ti kod mene lepo u kancelariju, sve se dogovorimo, sve što možemo, mi ćemo da uradimo i da završimo taj projekat zajednički, ako nemaš ništa prati. Je li to sigurno? 100%. Kreni odmah, dođi kod mene i da se dogovorimo. Evo dolazim odmah. Jeste vi u opštini? Jeste u opštini? Da. Evo stižem. Kreni odmah. Hvala najljepše, hvala, prijatno, sve najbolje. Idemo odmah. Ako nam da baš tu, bit će sve kompletirano. Hvala ti Bože što ima ljudi velikog srca. Ajmo. Do pobjede!
Istrošio sam svuda sve kredite, nemam više koga ni da pitam. Ja znam da to nije jeftino, to košta, treba nabaviti zemlju, treba organizovati tuje, treba nabaviti travu, treba platiti ljude, treba platiti prevoz, treba izbaciti, treba istovariti, treba sve i to je ozbiljna lova. I sad u ovom momentu ja zaista nemam koga više da pitam. Onda si mi obećao da ćeš mi pomoći, evo sad jeza te malo ostavlja ovako u neobranom grožju, u smislu da sam ti danas ono, zvao i odma da mi pomogneš, tako da, eto. Sa kad ti treba to? Pa, meni bi to moglo za sutra, ne mora odmah sad, a sutra bi moglo. Lakše mi bilo da smo gradili nešto. Jel da? Sad će da vidim. Ne, ajte, molim. Đorđe. Da. Materijal stiže sa svih strana. Firma Bovex nas je podržala i kod porodice Topalović. Jelena nije zaboravila vojno loše ponašanje prema serijalu Kuća od srca i prema svojoj porodici. I treba da znaju šta drugarstvo znači. Zajedno smo i lepši i jači. Možda se mi do kraja ovog serijala i pomirimo, Vojo. Velike su šanse. Velike su šanse. Velike. A nismo se ni svađali. Stvarno? Pa nismo, kako? Ja sam ubeđena da smo bili posvađeni. Ajde, radite bre nešto, li vi snimate. Zajedno smo lepši, zajedno smo jači. Znači da imamo kompletno zelenu površinu koja će biti sređena. Sve ono što ti još osmisliš da možemo da u što bržem vremenskom periodu uradimo, ti reci. I da se to dopremi što pre. Kad si rekao da ti to treba? Pa meni bi to trebalo za sutra, je okej. Danas hoće da to bude. Znači danas se zovi, danas nek se dogovore sve. I da se to završi. Pa hvala vam najlepše, ja ne znam šta ti misli. Đole, znam koga ću zoveti. Đole, hvala najlepše, evo, da vas ne zadržavam, idem ja. Idem ja da radim, idem na gradilište, idem da napredujemo. Idem ja, radimo sad, počeli smo da radimo kanalizaciju na levoj obali Dunava, u naselju braće Marića, čini mi se ti tamo živiš. Jeste, bravo. Jeste, vidiš? Bravo. Takođe, imamo još dosta projekata, dečje igrališta, sportske terene, sad je sezona za takve radove, tako da idem ja na teren. Lako je nama kad imamo mlade i uspešne ljude. I kad imamo ovakve predsednike, Srbija će biti potpuno drugačija zemlja kad ima ovakve predsednike. Hvala najlepše i hvala u ime porodice Topalović. I zaista je Palilula pokazala da je sa Aleksandrom Jovičićem na čelu jedna mlada ekipa ljudi koja će tek da vode i ovu zemlju i ovaj grad u najboljem mogućem pravcu. Hvala najlepše predsedniče. Hvala. I vidimo se na terenu. Vaše, sve najbolje. I održao si obećanje, nisi slago. To je najbitnije u politici. Vidimo se, zove za sve što treba. Hoću, hvala. Ćao. Ćao. Posle uspešnog dogovora sa predsednikom opštine Palilula, Aleksandrom Jovičićem, Žarko se vratio na gradilište, gde se postavljaju oluci koje je donirala firma Astako, a montira ih SZR Limenko, a svi radovi se obavljaju alatom Let's Do It. Paralelno sa olucima postavlja se spoljašnja rasveta firme Leucci, koja je najveći uvoznik italijanske rasvete za Srbiju. Gotovo? Gotovo. Svaka čast, uradio si ovo. Vidi kako svetli, kao svemirski brod. Vidimo se onda na sledećem gradilištu. Da se borimo do kraja. Sve najbolje. Pozdrav i sve tamo. Hvala. Sve najbolje. Prijatno. E, što volim kad ovako ide, kad to klizi, bre. Pa klik, upališ. Klik, radi. Klik, ugasiš. Klik, upališ. Medi, bre, milina Božija. Gde ste, ljudi? Pa dobrodošli, braćo moji. Najhumaniji ljudi u Srbiji. Gde ste, braćo? Poštovanje, poštovanje. Evo, prvi put u serijalu s nama, nešto potpuno novo na tržištu, mada i nije tako novo, za mene nije jer to prati, možda za vas, dragi gledalci, a to su elastični plafoni. Sad ćete da vidite nešto potpuno drugačije od onoga što ste navikli. Je sve stiglo? Sve, da li. I u bojama i sve? I u bojama, dve dječje sobe. Za dečaka, devojčicu. E sad kad ovako gleda vas, kaže, pa dobro, šta je ovo? Evo, ovo je nešto što nikada niste videli do sada. Sad ćete vidjeti. Ajmo, tako. Treba još nešto ponesemo? Može. Može ova, a? Može. Nije, to je teško, da ja uvijek uvjetio najlakše. To, vidi ovo. Sad ću vas igrejemo na 80 stepeni. Ajmo, polako. E, vidiš, ovdje je objekat. O, super. A nije loše. Jelka! Sprat. Molim! Ajde!
O, dobar dan. Jelo, Jelena. Sad, hoće ti pomognem? A beži tamo, ti nisi. Ćao, ja sam Jelena, što ste lepi. Drago mi je. Jelena, drago. Jelena. Slušaj, malo pre. Malo pre, nešto gore, neke lajsne s majstorom radimo, znaš. I ona kaže, a gde su nam plafoni? Ja kažem, čekaj, čekaj, stani, muci ruš. Za djevojčice i za dečake. A ovo za djevojčice, jel, Roze? Ovo ide, zopće. Moment jedan. Plafoni. Da. Elastični. Elastični plafon. I tu stižu iz Loznice. Da. Elastični plafon. Da, tako je. Nešto novo kod nas. Završeno, čoveče. I sad tu povezujete? Da. Op, op. Telefon. Halo? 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 Halo, Jelo, ti si? Ja sam, ko je to? Pozdravljam te, Žare, Sena Ćineta. Gde si, Žare, čoveče? Pa evo me, ja vas uporno zovem, tražim, evo ovde po Beogradu, pa gde ste mi, Žarka, zovem, ne javljam mi se, ne čuje me. E, slušaj, mi smo u potpunom haosu. Slušaj, da ti kažem. Znači, mi smo u Bojanskoj 11, to je na Vračaru. Pa evo, ja sam u Bojanskoj, znači tu sam negde, tu sam kod vas. Pa kod Žare! Ne, ne ti, ne ti. Ma, znaš šta, mi smo ti kod Doma zdravlja. Da. Kod Doma zdravlja. Tu. Ej! Izlazite, tu sam, blizu sam. Idi, izađi, dočekaj Žareta iz Energy Neta. Ko je stigao? Pusti to. Žare iz Energy Neta, izađi samo da nas čovek vidi. Energy Net? Da, evo sad će da izađe Žarko. Evo Žarko, polako. Idemo, evo ga! Evo, čućeš ga sigurno. Ajde. Evo. Žare! Gde si, Žare? Gde si, Žare? Pa zdravo na te. Evo ga, Energy Net je sa nama u borbi u ovoj sezoni. Došao je da usreći porodicu Topalović i da im reši i klimatizaciju i grejanje, jel' tako? Tako je, tako je. Ali da vidimo šta imate, ne znamo o čemu se radi. Izvini, da ti se, da moram da ti se izvini na početku. Opet kasnim, brate, sa pozivom. A pa, ne znaš što kasnim. Ovde smo imali hiljadu problema. Porodica se slabo uključivala, nije dolazio domaćin, nije dolazio brat rođeni, slabo su bili ono samo kad je bilo kritično tad su dolazili i ja sam se jednostavno plašio da neću uspeti da završim kuću do kraja. Gde vi da postavite grejanje i klimu ako mi ne možemo završiti kuću do kraja? Znam da je gužva, znam da si stalno u akciji nekoj, ali daj jednom da to bude blagovremeno pa da ne moramo da brzo, ali izaćemo. Ne, znam, kao i svaki. Znam da hoćete i znam da ste vi jedina firma u Srbiji koja može meni u ovom momentu da da rešenje. Ja to znam i evo zovem ti i ja se izvinjavam. O posljednji put se ovo dešava jer kažete nisam mogao da predvidim da ćemo kuću završiti. Da. Znaš, a ovo što su momci izneli ovo nisam baš siguran da to možemo da ugradimo tamo. Aj sad ćeš da vidiš. Pa rešenje ćemo mi vidjeti. Da, imamo ovde mnogo velike probleme. A pretpostavljam da je sigurno neko komplikovano. Aj sad ćeš da vidiš. Ajde. Ali ste vi jedini koji možete da pomognete. Okej, okay, svakako. Ne, nije da ti laskam, zaista mislim tako. I uvek. Ajde. Okej, okay, idemo. Idemo. Imamo problem, ne možemo ovde da radimo kotao. Na čvrsto, ne možemo da ložimo za ovaj objekat. Nalazimo se na takvoj poziciji u gradu gde to nije pristupačno. Imamo problem, ne imamo priključak za gas. Ne možemo gasni kotao, kondenzacionere Mehin. Ne možemo onaj Bergenov kotao. Dobro, vama je ipak javljeno šta mi radimo, gde radimo i kako radimo. Kad misliš da sam javio? Pa javio sam, da. Javio sam, zvao sam ga jutros. Jutro si ga zvao. Zato što nismo ni znali da ćemo završimo, da li ćemo što moći da ugrađujemo. Bilo uopšte nebitno, jesi rekao čoveku za celu situaciju. Jesi rekao čoveku da nam to za danas treba. A da li sam ujavio danas za danas? Nisam mu danas za danas. Pa ne možeš da javljaš danas za danas, čoveč. Ljudi, ne znam. Pa dobro, nemoj da mi dižeš tenziju. Ne dižem tenziju, samo ti kažem, ne možeš da javljaš ljudima danas za danas. Pa znam da ne mogu, ali ne možeš da mi dižeš tenziju iz prostog razloga što... Nismo ni znali da ćemo završimo kuću. Može mi dižeš tenziju? Ne, nemoj da pričaš. Pa ne, šta nemoj da pričaš? Pa sve smo upregli snage da bismo završili kuću i znali smo pre dva dana da ćemo... Nismo znali da ćemo završimo kuću. I nemoj praviš problem pred ovim ljudima prvi put u serijalu. Uopšte ne pravim problem, lepo te pitam da li si uradio ono što je bilo do tebe. Pa ja jesam, zvao sam ga, pitaš me kada. Pa kada sam trebao da ga zovem? Po tebi, kada sam trebao ga zoveš? Juče. Pa kako juče ga zoveš? Šta smo mi juče radili? Ti sećaš? Pa mi ti ja laminat izmogli postimo. Kakve veze ima ti pripremiš teren?
A šta da pripremi tere kad nisam ni znao da treba juče ošte da ugrađujem grejanje? O čemu pričaš ti, bre? A čemu pričaš? Čekaj, stari. Čemu pričaš ti? Nebitno je. Pa javiš. Pa šta da je? Pa šta da je? Pa šta da ugrade? Pa šta da sačekam, bre? Stanite, ljudi, pa stanite. Sačekajte. Pa stanite. Sačekajte, sve pod kontrolom. Znači, ti javiš ljudima u slučaju da mi završimo kuću, a vi nam stalno građate... Da, i on te i oni svoje firme mora da odvoji taj materijal za ovu kuću, a možda to može sutra proda. Ne. Pa to košta, bre, mađe. Oni će uvek nama da izaći u susret. Pa hoće da izaći u susret. Evo, došao je. Jutro si mu javio, on je popodne tu. Lepo ti kažem, nisi uradio svoj posao. Ma nema. Sada će deca da crknu na 40 stepeni i bit će im hladno. E, pusti me te fore, bre. Nego, koje pusti fore? Me te fore. Fore? Šta ti to znači, bre? Majte, bre. Šta ti to znači? Jelo, vrati se. E, ali apsolutno me ne zanima. Znači, vrati ja sam se. Više živaca. Pa vrati se, imam dobru stvar. Izgubila na ovu kuću. Jelo. Kunem ti se. I zbog tebe, nego zbog Radova. Znači, jelo. Ne možeš da odradiš ništa što ti se kaže. Ništa. I samo znaš da se dereš. Jer, pa stvarno neću. Izvini, stvarno izvini. Ali meni je do ovde svega. Ajde. Spustite sad tenziju, sačekajte. Ajde. Sačekajte. Ajde, imam tu tehnička lica, pa ćemo da se da malo se posavetujem, da vidimo. Probat ćemo da nađemo rješenje za ovo. Ne može jedno, ne može drugo, ne može treće. Jedno ćemo rješenje da nađemo. Aj, molim vas, pustite loptu. Izvini, Žare. Ma ne... Izvini, zbog ove spustite loptu, ne nije okej. Okay. Ja še Jeleni je naš izgled okay, ostalog serijala i to to. Imamo takvu poziciju kakvu imamo. Malo smo zatečeni samom situacijom, ali naćemo rješenje. Pa smo do sada na svakom objektu našli pravo rješenje. Pa evo sad ne možemo naći. Pa imali smo problema. Pa nije da smo vam javili, možda biste imali vremena da nađete rješenje. Pa dobro, to ćemo. Ja se izvinjam u ime Žarka Lazića što nije zvao ranije. Ja se stvarno izvinjam, izgleda da mu je dosta ovog pa serijala. Pa ja ne mogu ne to da zamerim, ipak je to rad. Moje ime. Ne mogu da mu zamerim. Meni zaista, moje ime. Pa ne moje mogu da mu zamerim. Ajde, ako imaš rješenje, ajde. Da, imam rješenje. Ajde, idi po ljudi. Ajde, idem da se, da sagledam malo pa ću doći do vas. Slušaj, za ovo što mi praviš ovakve gluposti. Mislim, mi mužni brat ume da tako razgovaraš. Slušaj, ovo što mi praviš ovakve sranje ispred ljudi. Mislim, kako ti je sramota, bre? Nije me sramota. Što se ponašaš tako? Nije me sramota. Što se ponašaš kad se pušta na slanca, bre? Šta ti nije sramota? Kako tebe nije sramota da deci ne obezbediš sve što kuća srca može da obezbediš? Ja nisam obezbedio deci, jel? A što ti nisi javila, brate? To je tvoj deo posla. Majke ti. A ćemo da delimo posao, jel? Pa izgleda da hoćemo, ali to što ti treba da odradiš, ne možeš. Ajde. Ajde. Evo vidjet ću. Ajde, kako? Evo vidjet ću, kunem ti se. Ajde, kako? Pa dobro, vidjet ću. Pa kako? Pa vidjet ćeš u sljedećoj kući. Šta mi? Odela posao. Da. Pa dobro, bar se deca neće smrznuti. Znači, sve, ali sve što je bilo do tebe, sve što je bilo do tebe ti nisi uradio kako treba. Sve. Na ovoj kući sve sam uradila. I našla sam volju. I išla u opštinu. I našla majstore. Ti nisi mogao ni 1000 evrića od tetke. Ništa nisi uradio. Ama baš ništa. I danas si postao invalid. Danas si ruku povredio. I sada, pošto meni pucaju živci, sad sam ja kriva. A ti nisi nešto uradio na vreme. Nisi. Laziću, nisi. A ja se ponašam kao histerična žena. Stvarno izvini. Evo, ja stvarno svima izvinjavam što sam ja poludela, što ja nisam normalna, ja se stvarno izvinjavam što mislim o deci. Stvarno mi je jako žao. Da, da, pošto ja ne mislim, ja. Pa očigledno ne misliš. Sad ćemo mi. Dobro je, dobro je. Nije, nije, pa nije dobro. E, izvini, mature. Sve, sve se da rešiti. Sam. Pa evo, evo reši, evo reši. Pošto nema gas, nema kotao, nema na plin, nema na kod, nema... Žare će da reši. Koji će žare da reši? Dolazi rešava stvar. Sve će biti rešeno. A, vidim. Vidim kako će da reši. Vidim kako će da reši. Žare! Vidim. Žare! Evo ga, ide. Najlakše od mene napraviti ludaču. Evo ga, ide, ide s ljudima, ajde. Najlakše. Jelena, ajde. Molim. Ajde, siđemo dole, evo ovi tehnička lica, ajde. Tehnička lica. Ajde, dođi vam, ajde. Ajde. Pa dođi, ajde. Ajde. Ulan, vidio. E, Đape. E. E, e, o. Pozdravljamo se. Evo, došli smo. Hvala, Italiko, idu. Žarko, Lazić. Četvrm, Kri. Najs to mići, Žarko, Lazić. Jelena, najs to mići. So... Pogledaj, kinesi. Hvala, Italiko. Pravi kinesi. Idu, kamtak. Kamtak, jedan form. Ulan, ima, mih, popa, hule. Ima, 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 Решение!
van, ajde radimo. Ajde radimo, čet. Evo ga, ajmo, ve, ajmo da radimo. E, jeste. Ovako, polako, šta kaže? Polako. Čuo sam ja konzolu će izbaciti. Ja to rekao, ja to rekao. Našli smo pozicije, tako je. Konzolu, brate. Tako je. I kineski smo, brate. Imaćemo jednu konzolu. Nemački, kineski. Imaćemo jednu spoljnu jedinicu. Imaćemo tri unutrašnje jedinice. Ućemo sada samo da pogledamo tačno. Da. Pozicije već otprilike imamo u glavi koje smo već postavili, tako da. To je to. Good. Cepajte, ulazite unutra. Pošli, idemo unutra. Ajde. Bože, Bože. Bože, Bože. Kinezi, bre. Žare. Budućnost. Stavim, molim. Mogu da te pitam nešto? Samo da te pitam nešto. Žare. Otišao. Pa ne vredi, pa on govori kineski. Može nam zdravo sa taj ti... Kako on lepo govori kineski. Služi, ej, Kina, bre. E, si vidjela? Došli ljudi, našli rešenje. Pa da. Ej, mi, bre, pametan ovaj naš predsednik. Zna on s kim treba da radi. Šta ti je? I EnergyNet. Ozbiljna firma sa pravim izborom. Jeste. Ceo svet bira gri, a ja biram moju jelu. Greje ih. Ulazi, tiče grenja! Veran prijatelj serijala EnergyNet veoma lako i brzo dolazi do rešenja za porodicu Topalović, što će obradovati Jelenu i Žarka. Mi to završavamo do večera sve, sve i večera. Sutra puštamo u rad. Daj Bože, ajde. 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 Vaši čao. Ajde, čao, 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 čao. Bye bye, čao. Bye bye. Čao. Ćao. Firma EnergyNet regionalni je lider u oblasti grejanja, klimatizacije, ventilacije, instalacione i sanitarne opreme sa preko 10 miliona kvadratnih metara opremljenog prostora i više od milion zadovoljnih korisnika. Kompanija postoji više od 20 godina. Osnovani su 1996. godine i danas imaju više od 200 zaposlenih. Za porodicu Topalović efikasno rešavaju grejanje pomoću toplotne pumpe. I zahvaljujući predsednik opštine Palilula, Aleksandru Jovičiću, stiglo nam je zelenine. Gardenija Gavrilović. Tako je. Ljudi velikog srca, dobro Ćao, došli, ljudi. Bolje vas našli. Ćao, brate, dobro došli. Hvala. Žarko, drago mi je. Jel stiglo zelenilo? Evo, stiglo je. Oooo, bre, pa vi hoćete da ja riknem, bre. Svašta nešto? Ne, nema mnogo. Što je lepo. Pa kako nema mnogo? Malo cveća, malo ukrasnih dekorativnih sadnica, zimzelenih. Vidi ovo što je dobro, gledaj ovo. Bit će pravo dvorište. Najbitnije je kad završimo kuću da lepo i oplemenimo dvorište, jer kuća bez dvorišta izgleda prazna, je li tako? Tako je, uvek. Svaka čast. Izvolite, momci. Hvala. Ovde, levo. Idemo da sadimo. Predsednik opštine je ispunio obećanje i firma Gardenija je kompletno opremila baštu za buduću kuću Topalovića. Jao, da li se isplatilo što smo se skuvali danas, a? Pa ja mislim da ste ispunili vaše očekivanje. Ne da ste ispunili, nego ste premašili. Premašili. Brate, vidi, vidi. Vidimo hvala se. Braćo, braćo, EP, Loznica. Elastični plafoni. Vidimo se na sledećem gradilištu, jel? E. Da se ljubimo. Jedan, dva, tri. Hvala vam ljudi puno. Ja sam prezadovoljna. Jeste malo vruće, jeste malo naporno, ali svako vam čast. Mara, sad će sledeći put biti još lepše. Da, i neke druge boje. Da. Ima raznih boja, ima, jel tako? Ima. Videla sam da ima kao nebo. Ima preko 100 nijansi. Još, što je to lepo. Dođe mi sad da sagradim sebi kuću. Vidimo se ljudi, hvala vam puno. Ćao, sve najbolje. Ćao. Ceo svet. Bira gri. Tako. A, slušaj. Biramo i mi. Ja volim da kažem da je u Srbiji više firmi kao što je EnergyNet i naravno gri. U Srbiji je bila potpuno drugačija zemlja. Tako je. I stvarno ne lažete kada kažete da uvek nađete rešenje. Ovo je pravi primer za to. Jeste. Svaka čast. Juki, odmaraj. Ćao. Vidimo se sledećeg dana. Ćao, srce. Ajde. Hvala ti puno. Šta ti je, bre, šta, samo da legne, šta ti je, žene, je priš... Da ti kaže, šta, samo da legne. Ćuti, molim te. Niste, Jelka, sutra, ako Bog da, da sve ovo završimo i da uselimo porodicu. Da će, Bog. Ajde, vidimo se sutra. Ajde. Nemo da kasniš. Neću. Ajde. Ajde. Pa do sutra. Ajde. Ispred nas je finalni dan.
Vreme je isteklo i šta se do sada uradilo pripada porodici. Ali ekipa serijala Kuća od srca ne odustaje. Došli su na red monteri iz firme Pavle Staklo, koji će da montiraju nadstrešnicu iznad ulaznih vrata. Pavle Staklo je održalo obećanje i došli su momci da postave staklenu nadstrešnicu. To je ono što je novina u našem serijalu. Nešto potpuno ekskluzivno i nešto potpuno drugačije u odnosu na ono što smo ranije radili. Pavle Staklo je jedan od vodećih proizvođača i dobavljača arhitektonskih staklenih proizvoda u Srbiji. Firma je osnovana 1992. I kako je vreme odmicalo, Pavle se razvio u vodeću firmu u oblasti prerade stakla. Pavle raspolaže automatizovanim mašinama u svim procesima, tako da su kapaciteti proizvodnje na visokom nivou. Dobro jutro. Kako ste? Gdje je moj žar? Jelo! Gde si? Evo me, Pile. Čekaj da dođem nekako da... Evo su, vidiš, ljudi došli iz Pavle Stakla, pogledaj. Pa vidi. To je nova priča u serijalu. Znači, staklene nastrešice ko na dedinju, na senjaku. Ej, ali mora ti kažem nešto. Kaži. Ajde, dođi gore. Ajde. Mogu ja, gospodine Pavle, ispod vas ovako da se podvučem? E, dobro. Nema šanse, stignemo sve završu. Ovo je stup, vidiš, ovaj plafon je ostao preskočen. Evo, Voj i ja pokušamo ove lajsne da ukrojimo ovde ove ćoškove. Sad kad pogledam, ceo ovaj mesec, to sve što ćemo mi da ostavimo, su sipeca. Jes? Nego meni je žao, ali... Pa i meni je žao. Tako je, kako je. Če? Jedno je forma, jelo? Forma Ideale je apsolutni lider iz oblasti pločastog nameštaja. Zahvaljujući našem generalnom sponzoru Formi Ideale, serijal Kuća od srca opstaje evo već četvrtu sezonu. Pun kamija. E ti jako mladi bračni par, ono kad očekuje namešt. Vidiš to lepo. Sve je stiglo. Sve. Biće puna kuća. Uff. Ajde polako. Idemo. Izbacuj! Uvek sa novim dezenima i bojama, Forma Ideale za svaku kuću pripremi kompletan nameštaj. Kuća bez nameštaja je prazna kuća. I kako se mi kroz serijal trudimo da u nove kuće vratimo srećne porodice, tako se Forma Ideale trudi da te porodice uživaju u udobnosti njihovog nameštaja. I zato veliko hvala Formi Ideale. Ćao, beli ragaci! Imam jedan surprise. Vičetore, jel? Tako je. Da, a Vičetore nas je hranio kroz ceo serijal i donosio hranu i za majstore i za nas. I hvala im na tome što imaju veliko srce. E sad, da ne bi dužili dalje, stavi ti meni ovdje jednu kapričozu. Al' tako? Šali se, neću. Jel' tako? Neću, nisam gladan postići. Ali idi tamo. Hvala još jednom. Pozdravite tamo sve i pokazali ste da imate veliko srce. Hvala puno. Zapamtite, pizzerija Vičentore. Ajmo da radimo. Za vredne majstore nema predaha. Čak su i picu pojeli, što se kaže, s nogu. Svima je stalo da porodici Topalović kuća bude što spremnija za normalan život. Pavle Staklo, gotovo? Gotovo. Brate moj, ovo je, vidi, ovo je prva liga. Zaista je ekskluzivno, elegantno, jednostavno. Jelka! Molim! Vidi je! Prelepo je. Prelepo. Mislim da je ovo prava stvar u našem serijalu, da imamo ovakvu jednu ekskluzivnu stvar, jer to potpuno pomera serijal u odnosu na ono što smo radili ranije i to sve zahvaljujući Pavle Staklo Pančevo. Evo još jednom. To je to, a? Fotelj. Brat, još jednom da se zahvalim. Nema na čemu. Firmi Pavle Staklo M nam je uradila po meni najlepšu nastrešnicu koja postoji. I hvala im što su pokazali da imaju veliko srce i da ostanuju pored svog ogromnog posla, da nam pozajme skelu, da možemo da izbacimo Formi nameštaj skroz gore. Hvala vam, ljudi. Ja, i Bog vam dao zdravlja. Vidimo se na sledećem gradilištu. Vidimo se. Jelka, cepamo unutra. Ajde, čekaj. E, moraš ti kažem, sad ovo si. Čekam te gore. Idemo na jedan
Izlet. Izlet? Vodim te na sladoled. Stvarno? Majke mi. Vredni monteri Forme Ideale su veoma brzo i uspešno počeli da sklapaju jedan po jedan deo nameštaja. Počeli su od dnevne sobe i kuhinje sa trpezarijom, a posle ih čekaju sobe na spratu. Prostor u kući sada izgleda potpuno drugačije. Lepe boje i vrhunski dizajn su sobu preplavile nameštajem Forma Ideale. Dok momci sklapaju nameštaj, Žarko je iznenadio Jelenu. Dobrodošli u Win Win. Win Win je uvek tu da pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija, tako da sada idemo zajedno da odaberemo proizvode. E, Jelo, jel ti hvala ovo, jel ja ovo sanjam ili ovo? Ja ne mogu realno da verujem. E, hvala Bogu da postoji Win Win koji hoće da nam pomogne. Pa mi već dve sezone nemamo tehniku u našem serijalu. Tako i sad to je strašno. I to je konačno prava stvar da se neko od tehnike uključio da napunimo tu kuću. Jer tako kuća je bez tehnike je prazna kuća, al tako? Apsolutno. Znači, krećemo u akciju. Win Win je uvek tu da pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija, pa upravo zbog toga poklanja kvalitetan Fox LED televizor proizveden u Srbiji, kao i kombinovani frižider, veš mašinu i električni šporet renomiranog brenda Favorit, čije proizvode karakteriše izuzetan kvalitet. Pored toga, Win Win porodici Topalović poklanja i fenomenalan računar, tastaturu i miš svog brenda Altos, kao i LG monitor. Ovo su osnovne neke stvari u kući, tako da hvala Win Winu još jednom i hvala svim mojim brendovima što su imali razumevanja, su jedine da napravimo jednu lepu stvar svi zajedno. Tako da, eto, to je to. Jelka, ajmo, čekaju nas ovi iz Forme Ideale. Hvala ti, najlepše, vidimo se na sledećoj lokaciji. Forma Ideale ne posustaje. Na red su došle dečije sobe. Ormani, stolice, kreveti na sprat, stolovi za učenje, to su bili samo snovi za najmlađe Topaloviće. A zahvaljujući Formi Ideale, taj san postaje stvarnost. I zaista, još jedno veliko hvala Formi Ideale na svemu što čini za najugroženije porodice u Srbiji. Forma, gotovo? Gotovo. Svaka vam čast. Brzina svetlosti, ozbiljni monteri, nameštaj jako kvalitetan, modern i lepo dekorisan, novi dizajni i uvek sve ono što je novo u Formi Ideale se pokloni porodicama u našem serijalu. Hvala vam ljudi, hvala vam od srca, hvala našem generalnom sponzoru Formi Ideale što nas podržava kroz ceo serijal i nadam se će tako ostati dokle god postoji serijal Kuća od srca. Jelo? Ja sam prezadovoljna, kao žena. Da. Soba idealna. I soba idealna, tačno tako. Pa idealna forma. I idealna forma, Forma Ideale. Ljudi, hvala vam, srećan put. Hvala. Vidimo se na sledećoj lokaciji. Vidimo se, hvala vam puno. Ćao. Ćao, ljudi. Prijetno. Sve najbolje. Ćao, ćao ime. E, kakvog mi generalnog sponzora imamo. Ne, ali nešta je, sad gledalci je kao, pa nije kao. Stvarno su ljudi od samog starta bili u serijal Kuća srca i zato jedini su na majici. I jedini imaju ovu poziciju i jedini će biti generalni sponsor ovakvog serijala, zato što zaista brinu o socijalno najugroženijim porodicama u Srbiji i hvala Formi što pokazuje da ima veliko srce. Jelo, idemo dalje, još malo i dolazi porodica. Ajme polako. Ajde, u stvari, sad ti ideš po njih još malo. Da, daži, ajde, kaš sitnice neke i to ma, mogu da se počisti. Ma, ima šta hoćeš, još i pink šuj. I sreća da ti kaže, molim te, da te razumi me. Sada sati dele porodicu od velikog finala, a iznenađenjima nema kraja. Stigao je Capriolo. Idu tamo. Jedna je za ovaj sto. Dokle je ovo stigla, jel? Capriolo, bicikle, bicikle, bicikle. Ajde. Jao, bicikle. Velika gužva na gradilištu znači da porodica samo što nije stigla. Sada sve treba postaviti na svoje mesta. To je to. Mnogo vam hvala. Hvala vam što ste sa nama i ove sezone. Capriolo, bicikle za decu. Tako je. Vidimo se na sledećoj kući. Vidimo se. Prijatno. Prijatno. Doviđenja. Doviđenja. Žare! Sparno vreme. Stigao nas umor. I što je najbitnije od svega, nismo baš potpuno zadovoljni jer nismo sve uspeli i stignemo do kraja. Žare! Gde si?
si? Evo me gore! Izađi na prozor! Jao, bicikle, pa vidio sam te kad si... Bicikle! Što ti lepo stoji ta roza boja. Pa, da, pa za devojčicu. Sve ih otereći, da. I dođi gore da ovo postimo. Sad će Ljudmila da najde. Ljudmila? Bicikle! Vin, Vin, dobar dan. Ajde. Čekali smo vas i dočekali jeste na kraju. Jeste ovaj sve doneli što treba gledati. Braćo moja. Vidi kako su mi lepi, doterani, ej. Ja, lagano. Pa ima svega. Ajde, ajde, polako, polako. Ajde, ajde. Žako, Kor... vidi. Jo, gdje si, Ljudmila? Stigla. Ćao, drugari. Daj, dobre, šta ti jegliš? Ništo lepo, ej. Vidi, Žarko sa strane. Ajde, mi je vin. Belu tehniku, slike, kompjuter, televizor. U kući je kao u košnici. Svi se trude da vide nasmejana lica najmlađih Topalovića kada dođu u novu kuću. Što je vrednije od svega ovoga? Evo ga, Mr. Dor, gde si, brate, Mr. Dorovac? Kako ide, brate? A? Pazi, Ćao. Najveći izbor, roletni zavesa, komarnika, boga mi i PVC su počeli da rade, vrata i prozore. Momci iz Mr. Dora, dobrodošao. Izvoli, brate, kreni da cepaš. U velikoj gužvi stiže i firma Mr. Dor. Mr. Dor je firma koja se bavi uvozom, prodajom i montažom roletni, komarnika, trakastih, rimskih, sun strip, japanski zid i ostalih zavesa. Montaža zavesa brzo napreduje i zavese izgledaju moderno i korisno. Sigurni smo da će se dopasti porodici Topalović. E, znaš šta je meni samo krivo, ću ti kažem? Šta? Meni je krivo što mi, brate, nismo ovu kuću završili do kraja. Nije da nismo. Pa šta, evo ti vidio. Viš, paletne nismo uradili, vidio. Šta nije da nismo? Do, je za 100 sitnica, ali nismo stigli, brate. Žare, eh? Velika stvar za njih i za njihovu decu. Evo, molim te. Žao mi malo skrano. Znaš ti da ja volim da to sve bude. Dobro, ali... Cakom paku. Evo ti sad, gledao ti sada... Če da se ubere, kako ponekad mi ne možemo sve da završimo. Rok od 31 dana je prekratak za porodice koje se nisu dobro organizovale. Obaveza serijala Kuća od srca je da u zadatom roku organizuje porodicu i da zajedničkim snagama završe kuću. Ovaj serijal je veoma skup i ako se ne uključi dovoljno ljudi, postoji opasnost da se kuća ne završi. Ćao! Čekam te ovdje. Odak po decu! Ćao! Ajde! Ostali su baneri, zavesa i da dočekamo porodicu. Kod porodice Topalović su ostale nezavršene neke stvari. Ali šta je tu je? Vreme je isteklo. Ja sam došla po Rosu i po decu, ali šta mi pada na pamet? Pošto je ovo naša 13. kuća i nije baksuzna, neću napraviti malu igru i neću reći Rosi da smo skoro sve završili. Biće zanimljivo. Ajmo! Children! Na samom finalu, evo, kačimo banere. Naravno, prvo mesto i najveću poziciju ima naš generalni sponsor Forma Ideale. Hvala im na tome što nas prate i u ovom najnovijem serijalu Kuće od srca, jer bez njih ne bi realno ni moglo da se sve ovo napravi i kuće bi bile prazne. Hvala još jednom Formi. Idemo dalje. Izvinjamo se. Izvinjamo se. Pogrešili smo se. Odmah do njih je Bergen. Delta Bergen i firma EnergyNet, koja je na ovoj lokaciji uradila grejanje i hlađenje sistemom GRI. Koja si ti beše soba? Gledamo se tači, 114. 114, okej. Okay. Ovaj, stižem ja za jedno 15 minuta. Hvala im što porodice mogu da se usele u jedne tople, zimi i hladne leti kuće. Naravno, neću da zaboravim ni sponzora koji je bitan u samom startu. To je firma Lafarge.
koja nas prati i u ovom novom serijalu i hvala im na tome. Zaista su nam pomogli mnogo, ne samo nama, nego svim porodicama kojima je pomoć preko potrebna. Dobar dan! To 15 minuta! Dobar dan, dobar dan! I, naravno, najveća robna kuća Alata u zemlji, Let's Do It, nam je i ovoga puta olakšala tako što nam je kompletirala ceo alat kojim smo pravili ovu kuću, zidali, mučili se, bušili, šrafili, gletovali, krečili sve njihovim alatima i hvala još jednom najvećoj robnoj kući Alata, Let's Do It. Što sam ja došla kod vas sad? Ajde, gledali ste emisiju, sigurno znate. Tinejdžer? Dobro. Rosu, ti si upućena. Da. U neke probleme. Naravno, tu je i Termodom, nov sponsor u serijalu, stari nov, da kažem, i stari nov sponsor. Učestvovao je sa manjom količinom materijala, ovoga puta je zaista rešio da pokaže da može da se nosi sa ovim najvećim brendovima u oblasti građevine i hvala Termodomu, jako nam je pomogao u maltene celom izolacionom sistemu za kuću porodice Topalović. To nije sve, idem da obiđem i ove ovde. Možda je ova 13. kuća zaista baksuzna? Gde baš nam prinesla? E pa znate šta, to ćete morati da porazgovarate sa Vojom pre svega, koji nije nabavio dovoljno radnika. Kuća od srca kao serijal će ovo prihvatiti kao poraz. Mi nemamo ništa protiv. Naši sponzori, ljudi dobre volje su učinili sve. Ono što me posebno raduje, a to je što smo ovu kuću radili energetskim blokom 25 firme Mladost i to je ono što je novo na našem tržištu, to je nešto najbolje što postoji od bloka i hvala im na tome što su nam verovali da kroz ovaj serijal mogu najbolje da predstave svoj novitet u fabrici bloka, Mladost bloka i crepa, da ne pogrešim. Hvala Mladost još jednom i koristite domaće. Vam. Materijal koji vam je poklonjen i doniran od naših sponzora ostaće da vi završite kuću. Kako? Ja to zaista ne znam. Ali morate da budete sigurni da smo i Žarko i ja i cela naša produkcija dali sve od sebe da vas zbrinemo. Pomaka nema, meni je jako žao. Mr. Door, naravno, firma koja nas prati. Jel te, evo već treću sezonu rade komarnike, zavese, venecijanere, sve ono što je i dekoracija i korisno za vaš dom. I ovoga puta kod porodice Topalović su radili kompletne zavese na celoj kući. I to nije sve. Ne smem da zaboravim firmu Pavle Pančevo koja je uradila zaista fantastičnu nastrešnicu i iskren da budem, meni je ovo kao novitet, onako, najlepše na ovoj kući. Strašno. Ja znam da više ne možete da ostanete ovde. Mi ćemo sada da idemo tamo i da napravimo jedan sastanak i da vidimo kako i na koji način da se vama pomogne. Pogledaj kako me gledaju. Stojim sada ovde kao neki strašni sud, jer kuća od srca ne može da pomogne vam. Pa preživet ću. Šta da radim? I šta drugo da kažem? A mi da počneš da, pa ako ti počneš da plačeš, počet ću ja da plačem. Naravno, tu je i Mošić PVC koji nas prati, evo već peta sezona. Ne smem da zaboravim ni Makil Elektro koji radi rasvetu, ni Interfast, ne smem da ne zaboravim i Leuci, Domis, ne smem da zaboravim ni keramiku Zorka i Šapca. Sve su to firme koje nam pomažu da kuća izgleda upravo ovako kao što izgleda sada kuća porodice Topalović. Ali ja vas molim da pokupite sada nešto od vaših stvari.
treba ovdje da se dogovorimo i sa hotelom i to da li ćete uopšte večeras da se vraćate ili nešto. Pokupite nešto najosnovnije, molim vas. I hitno moramo da krenemo tamo da bismo napravili sastanak kao produkcija sa vama i da vidimo šta ćemo. Može? Možda je naša greška. Možda je trebalo da pripretimo voju. Možda ja ne znam. Vi ste toliko... Mi se nikad ovako nismo namučili. Ajmo, ljudi. Ajde, pokupite neke stvari pa da krenemo. Godine teškog života i odbačenost od najbližih su porodicu Topalović jako namučile. Ostali su sami da se bore sa svojim problemima, koji nisu bili nimalo laki. Zbog te odbačenosti, serijal Kuća od srca je jedva uspeo da im završi kuću, ali su sitnice ostale nezavršene. Porodica još uvek ne zna da je kuća završena i da su njihovi snovi postali stvarnost. Sada ih minuti dele od potpuno novog života. Života koji su dugo sanjali. Trenutak koji se ne zaboravlja. Trenutak za koji se živi. Trenutak koji menja sve. Sekunde vas dele od novog života. Znači, porodica samo što nije stigla. Ja mislim da je jela tamo pri kraju sa njima. Ja da sam imala majstora, nisam. Novčana sredstva nemam, radnike nemam, majstore nemam. Da li si verovao da ćemo ovako to sve da završimo? Po početku nisam, iskreno. Je nedostatak pomoći sa strane, ali sam vremenom sve više i više verovao sa poslovima. Jel verujete da smo dali sve od sebe? Da li ti je možda sad žao što si u nekim situacijama serijala imao ispade da si mene vređao da... Jeste žao, zato što... A to je možda bilo u trenutku neke teške situacije, nedostatka ljudi, pomoći sa strane i umora. Ali, znači, mnogo mi je žao zbog toga i ne bih želeo, mislim, nikad se to ne bi sigurno ponovilo, tako da. Da, pa dobro, neće imati prilike, ali tad si u tom momentu si na mene svalio. Je li bilo tako? Iskreno mi sad reci, evo gotovi smo, završili smo. Evo, kuća je gotova. Bilo je. Je li bilo tako ili bilo? Bilo je, Žare. Veruj mi da je i opština ovde učestvovala, ali ni opština nije sve moguća. Veruj mi. Znam. Veruj mi da smo svi dali sve od sebe. Maksimalno im hvala za našu porodicu, stvarno su maksimum dali. Maksimum. A zaslužio si da ti ostavimo sve na pola? Jer nisi bio organizovan, nisi doveo drugare, niko ti nije uskočio u pomoć. Ti si radio koliko si mogao, a nisi ni ti dovoljno radio. Ljuba je radio koliko je mogao i kad je mogao, a nije dovoljno radio. Vi ovaj serijal niste uopšte ljudi ozbiljno shvatili. I ovde, apsolutno, od vaše organizacije mi nikoga nismo imali. Niko vam nije bio od pomoći. Niko nije hteo da vam izađe susret. To je po meni bilo neodgovorno i zbog toga mnogi stvari nisu završene u ovoj kući. Toliko koliko smo uspeli... Uspeli smo... Ajde. Šta da radimo, život? Ide dalje. Da nije bilo vas, dragi sponzori, donatori i vi, ljudi velikog srca, porodica Topalović, nikada ne bi imala ovakvu kuću koju imaju sad. Nikad. Ne bi sigurno. I da ne je bilo opštine Vračar koja je sve ovde inicirala i pomogla, nikada ne biste imali ovako nešto. Raduje se što vas vidim. Raduje se što vas vidi, ona je jedina bila... Pa evo ga i tata. Mi moramo da imamo protokol da padne zavisa. Nažalost, eto, možda ćete vi biti prvi koji...
će je plakati od tuge. Pa gde ste, familio? Hvala, baba Stasi. Bravo, ljubite, baba Menka, tada, Boko. Bravo, nešto, ajde, ajmo. Evo, stanite vi ovde kao porodice, ja ću pored Žarka. Dođite, majke. Što plaćate, majke? Ha? Dobro je, dobro. Što plaćate? Pa šta ste se nasekirali sad? Majo. A? Dobre, prošlo je. Pa dobro, sad da li je dalje prošlo, da li nije... Pa ne, ali kažem šta god da bude. Roso. Šta očekuješ? Pa ja koliko sam čula, ništa. Sad. Nešto, ali opet ništa. Dobro, znaš, ti vjerojatno pretpostavljaš kakve smo mi muke imali ovde dok smo gradili, pravili. Ja sam im objasnila da mi moramo da do kraja ispuštujemo serijel i da ta zavesa mora da padne šta god da je iza nje. Jel imate vi snage da mi oborimo ovu zavesu, pa bar eto da vidimo to malo što smo napravili na kraju? Ros? Pa ajmo. Čarkozi! Komšinica prva, ve. To je žena koja bi za vas srce dala, evo, to je ta žena koja je nama pomagala i više nego svi prijatelji, kumovi i braća. Hvala, gospođa Menka, što postojite, hvala vam, divni ste. Ja, možemo mi da tri puta viknemo da oborimo zavesu? 3, 2, 1! Neka spadne zavesa! Od danas, porodica Topalović ima potpuno novu kuću od srca. Tužnom i bolnom životu je došao kraj. Vatra je bila ta nepogoda koja im je sve uzela, ali je zato kuća od srca sve ponovo izgradila i konačno vratila osmehe na lica deci porodice Topalović. I still can see your face. In every shadow of the past, I still can see your face. I still can see. Topalovići, vreme je da uđete da vidite šta smo i unutra uradili. Spolje ste videli, evo, kuća izgleda ovako kako izgleda. Porodica i prijatelji mogu da ostanu tu da vas sačekaju, pa posle i oni da uđu kad mi odemo. Vi ćete sad da uđete s nama unutra da vidite kako izgleda vaš potpuno nov život. I dajte jedan aplauz za nov život! Lepa i prostrana dnevna soba sa trpezarijom ostavila je bez daha Topaloviće. Na tom mestu je nekada bilo zgarište, iz koga su se jedva spasili i ostali živi. A sada tu počinje novi život. Da verujem, znači stvarno, ljudi, hvala vam. Prosto nemoguće. Ali vidim se moguće. Ovo tek. Priđi, Rosoš, pored tu. Priđi, vidi da malo. A ovo da krenem. E da znaš da će ovo i krenuti sa kuvanjem. U mislima, u snovima, u mladosti, kad sam ovako nešto ne bi... Nisam mogla da zamislim da je ovo nešto moguće. Ja ne mogu rečima da opišem.
Sad samo treba da radite na tome da se volite i da zaradite da imate za jedan pristojan život. Yes. Je li tako? Da. I da ja dođem da ovde bude kafica. Je li dogovoreno? Dogovoreno. Nekada zgarište, a sada prostrana kuhinja u kojoj će nakon nekoliko meseci porodica ponovo moći da kuva i sprema porodičan ručak. Kupatilo, napokon. Jel vam se sviđa kupatilo? Prelepo je, prelepo. Jel jeste? Kupatilo je bila prava noćna mora kod porodice. U tom prostoru čovek je teško mogao da se okrene. A sada su Topalovići dobili lepo prostrano kupatilo sa novom belom tehnikom i svim sanitarijama. Posle kupatila došlo je na red da se pogledaju dečije sobe. Šta je to? Šta je to? Da li je to soba za devojčice? Da. Da? Da li se ovde uči? Da. Da, izvoli sedi. Pošto su ovde neki već veliki. Da li je to u redu? Kad sam videla novu kuću i sve ostalo. I samo što meni nisu krenule suze. Hvala što ste nam napravili kuću od srca. Posle 31 dana neizvesnosti i strepnje da li će se kuća završiti u roku, porodica i dalje ne veruje da su u svojoj kući i da ovo nije san. Dugo će im trebati da poveruju da je sve to njihovo. Ja se zahvaljujem kući od srca što mi je podarilo nov život. Da je moj otac živ, znači stvarno on je bio čovek velikog srca, kao što ste i vi. Da može da me čuje, rekla bi mu Vaske, ispunili su se naši snovi. Draga moja porodico, to je ono što ste imali priliku da vidite. 31 dan smo ovde potrošili, ovo smo uradili, nismo završili sve. Evo vidiš ovu sitnicu, vidiš ovu sitnicu oko vrata. Postoje za to sve špaletne i ove pervajzi, ali mi nismo stigli da ugradimo, nije bilo radne snage. Postoje neki špaletne oko prozora, to je ono što mi preuzimamo kao našu grešku. Nismo stigli sve jer nismo imali vašu podršku kako treba, ali tako je kako je. Odlično. Da je bilo bolje organizovano s vaše strane, mislim da bi to bilo mnogo bolje. Ajmo dole da vam predamo ključ i da mi idemo polako. Treba pomoći i drugim porodicama u Srbiji. Kuća od srca, broj 13. Evo je 13-ica. Vidi, nekom je možda 13 nesrećan broj. Nama je presrećan. Eto, da zapamtite. Znači, 13-ica naša kuća. Jeste, vi ste broj 13. E, cepa jelo, ajde ti jedno da zalepiš majke, ti prođi ceo serijal, nijedno tamo nisu zbog. Jel ravna? Ravna, super sve. Dvi, lepo, bravo ti ga Jelka, drž ga malo samo da ne skizne. Dakle, ovo znate, to je za ogore. E pa, dragi noći, vi znate, šta sada sleduje? Žarko to voli, ajde namestiti kako ti voliš. Kako ti voliš. Ruku, daj moju ruku, dajte majka ruku. I evo, ovo je ključ. Od vašeg novog života. Izvolite. Dajte aplauz. Da se podsjetimo šta smo sve uradili za porodicu Topalović u roku od 31 dana, koliko je trajala gradnja. U samom početku trebalo je srušiti zgarište i izneti ceo šut iz dvorišta. Bager je radio 3 dana, a iznošenje šuta zbog uzanog dvorišta je trajalo 5 dana. Odmah posle toga krenulo se sa iskopom temelja i kopanjem za dovod vode. A tu su nam pomogli momci iz Pro Enterijera. Firma M.J. Građevinac nam je pomogla oko šalovanja i nalivanja mrtve ploče. Lafarge je dovezao beton, koji je zbog uzanog prostora morao da se vozi kolicima, jer pumpa nije mogla da uđe u dvorište.
Zbog toga smo izgubili dosta vremena. Gradnja je bila brza jer smo gradili termoblokom koji je 25 cm, firme Mladost Leskovac. Radili smo svakoga dana sa manje ili više uspeha. Niko od majstora nije pravio pauze i imao posebne prohteve. Vredni ljudi iz Interfasta su za jedan dan provukli svu instalaciju. I sa malo radne snage borili smo se svakoga dana. I posao je sporo napredovao, ali smo išli napred i nismo odustajali. Posle zidanja, na red su došli Mošići, koji su za dan zatvorili objekat i postavili stolariju u celoj kući. Konačno je kuća dobila oblik, krov smo prekrili crepom Mladost Leskovac, a Zorkinu keramiku je postavila firma Jug Enterijeri. Izolaciju smo dobili od Trgoopeka i brzo smo je ugradili. U isto vreme, unutra su postavljali gipsane table termodoma, a za odličnu gradnju su zaslužni momci iz firme Mega Gips. Za prvu ruku krečenja i lepka na fasadi je bilo potrebno dva dana. Vreme je odmicalo, a došla je na red sanitarija firme Diplom, a ugradili su je majstori Pro Enterijera. Kačenje utikača i prekidača je završila firma Interfast, a za rasvetu unutra je bila zadužena firma Makel Elektro. Zahvaljujući robnoj kući alata Let's Do It, sav posao je bio olakšan, a oluke su nam donirali ljudi iz Astaka, a ugradio ih je Limenko. Spoljnu rasvetu je radila firma Leući. Za klimatizaciju, grejanje i hlađenje bila je zadužena firma EnergyNet, a ugradili su GRI sistem. Zahvaljujući elastičnim plafonima, dosta smo ubrzali gradnju, a postavila ih je firma EP Loznica. Za dvorište je bila zadužena Gardenija, a za fenomenalnu nadstrešnicu od kaljenog stakla Pavle Staklo Pančevo. Naš generalni sponsor Forma Ideale i na ovom gradilištu su pokazali da su apsolutni lideri iz oblasti pločastog nameštaja. Za kuću porodice Topalović su postavili novo dizajnirani nameštaj savremenih boja. Forma je i na ovom gradilištu pokazala da brine o socijalnim kategorijama u Srbiji. Za svakog člana porodice su obezbedili krevet i ostale delove nameštaja. Još jednom, hvala Formi Ideale. Win-Win je bio zadužen za belu tehniku i tehničke uređaje. Mister Dor je postavio trakaste zavese, a Capriolo donirao bicikle za svu decu. I tako, malo po malo, iz dana u dan, kuća porodice Topalović je bila gotova. Prostrana, okupana svetlom, udobna i funkcionalna. Svaki detalj u njoj je bio na svom mestu. Vreme je da Topalovići počnu nov život. I neka im je sa srećom. Ovo je definitivno novi početak za nas. Nova kuća, novi početak, a sve zahvaljujući vama. I mnogo vam hvala. Bilo nam je zadovoljstvo. Čuvajte se, volite se. A komšinicu, dođite komšinicu. I naravno, dođite, dođite. Veliku zahvalnost dugujemo dođite, ovoj ženi. Dođite. Svaki dan nas je čekala, kuvala kafe, mazila, pazila. Hvala vam. Hvala i tebi. Hvala vam puno. Bila si super. Hvala vama. Super. Dajte aplauz za komšinicu, molim vas. Nemoj da se sekiraš, gotovo, srećni su. Svoje na svome. Prijatno Topalović, idemo da radimo dalje. Ajde, viđenje. Kuća od Trca, odlazi iz Beograda. Ide po Srbiji. Idemo, ludnica počinje. Već u vašem gradu. Stižemo. Jela, jela. Kuća od Trca je završila svoju misiju. Idemo, Srbijo, dolazimo. Gledat ćete. Ja sam Milovan Veljović, živim u selu Zabojnici, opština Knić. Ja se zovem Dušica. Mi smo porodica Veljović. Desetočlana porodica Veljović živi u dubokoj nemaštini, u kući čiji krov može svakog trenutka da im se sruši na glavu. Na njoj su pukli zidovi, plafon samo što ne padne, vodu nemamo, ne kupatilo ne. Svakog momenta može da izleti zadnji zid, ako on izleti tvoj kraj. Ne daj Bože da mi pogine dete, ja ne znam kako bi živao. Težak život Veljovića je u potpunosti na ivici dostojanstva i egzistencije, kada se nema ni za hleb,
ni za osnovne ljudske potrebe. Bio sam gladan zato što nije imao dovoljno za sve. Dešavalo mi se da nemam kvasac ili da nemam soj. Nije ni pogača, ne liči na hleba. Nikad nismo krivili ni majku ni oca. Pa jeli smo ono što imamo, nikad nismo postavljali pitanje šta ima za jelo. Kad znaš da sutra leba nemaš, a dinar u džepu nemaš. Osim hrane, porodica Veljović nema ni svoju vodu, već zajednički bunar moraju da dele sa veoma neprijatnim rođacima. Mi ovde nemamo vodu, koristimo sa bunara. Ovaj bunar da hlazimo vode, to je ortački bunar. Smetaš im kad zahvataš rano, smetaš im uveče, smetaš im kad ima neko na terasi, smetaš im stalo. Kad ona viče, ja se smejem, onda i ona viče još više. Nemam više živaca za sikiraciju. Odnosi u porodici su do kraja poremećeni. Ona je tražila da joj dam najstarije dijete, kao da je to krpa ili pile. Da, ja nosim Stričevo prezime da živim kod nje. Milovan mora konačno da priča sa svojom majkom. 7 godina nisi majku video. I sad treba ideš da je moliš tamo. Da li će Milovan dobiti saglasnost od majke i tako rešiti ogroman životni problem?